Sa znatno izmenjenim sastavom u odnosu na prošlu sezonu i novim trenerom Nišlijom Alenom Ilićem, omladinski rukometni klub Pirot je pre 15 dana započeo pripreme za novu sezonu. Naši rukometaši u subotu su u trening utakmici odmerili u hali Kej snage sa ekipom Vlasotinca. Gosti su ubedljivo pobedili 45-30, poluvreme 23-17. Naši rukometaši posebno su podbacili u odbrani. Vlasotinčani su većinu golova postigli iz kontranapada. Trener Ilić imao je mnogo razloga za brigu. Potrebno je vreme da se tim uigra. Ovde je potreban rad. Znači, imali smo par treninga samo. Ako smem da kažem, još nismo ušli u salu da radimo sa loptom. To se i na samoj utakmici videlo. Bitno je da su dečaci, odnosno momci, strčali te neke stvari koje sam ja tražio od njih. E sad sva ta neka nadogradnja oko tehnike, taktike i sve to dolazi sa nekim konkretnim stvarima vezanim za treniranje i za dalji rad. Ono što može da zabrine bar nas je na tribinama, slaba igra u odbrani gde je potrebna i mnogo veća želja, volja. Jeste, dobro ste primetili, znači taj voljni moment kod pojedinaca, ako smem da kažem, u ovom pripremnom delu uopšte ne postoji. Vidjet ćemo ko je koliko spreman da zagrize, pa ćemo tako i da se ponašamo. Gosti iz Vlasotinca najavljuju borbu za plasman u viši rang u novoj sezoni. Pre svega, ja bih da kažem da je ova pripremna utakmica naša prva, da smo mi od skoro počeli da radimo sa loptom, da su nam još uvek noge, a i ruke teške. Moram da naglasim da smo došli nekompletni, bez par igrača, ali svakako dobro je da imamo ovakve utakmice u ovako pripremnom periodu i mislim da će ekipa sve biti bolje i bolje. A što se tiče plasmana za viši rang, tu imamo najviše ambicije, pa vidjet ćemo šta će biti do kraja. Najefikasniji u našem timu bio je mladi Miloš Dotlić sa 6 golova. Stojković je postigao 5, Cvetković 4. U našem timu ima nekoliko izuzetno talentovanih klinaca iz Železničara, ali će biti potrebno mnogo vremena da bi postali pravi tim. Do početka prvenstva Prve lige Istok ostalo je još mesec dana.